Opa, gdje ste mi ljudi? Dobrodošli još jednu epizodu Nuclear Game, s nama su Pa ja. Evo 76. Stefan je malo popizdeo pa neće više da govori. Ajde, recite kad skoči. 3, 4, možda sad. Ja sam prije. Giga, ja sam napisao Gigu. Ha, 9509 pojena. I da, i prvi put smo Nuclear Gameri sami. Da, brate, nema ni nikog drugog, ni nikog više i tu. Ali to je prvi put, baš fora, to je prvi put. To bolje u 10. epizodu. Niste ja 10. epizodu snimam onog trenutka kad dođem do 10.000 pojena. Ljudi, bližimo se 1000 prikaza. U slučaju da ja ne počnem to iste sekunde, zato što mi Keka nije došla, koja mi je obećala kameru. Tako da ono, nisam ja znala da će to tako brzo sa 600 na 900, već 900 imam. Joj, što mrzim ovaj glitchove, da. A što ja mrzim kad promašim Ender Pearl. A što ja volim kad odem na spawn, i da ljudi, znači znate pravila. Znači sad možemo i enchantulje sve da jedemo, partije su onda malo zanimljivije kad se tako malo. A ja gledam ovako dole, ljudi samo padaju s ostrva. Stvarno? Da. Juju, ja lado nisam dobio ovaj chest plate. Da imam se ovo. Stefane, Da li ja pa me nisam... pa vidiš. Ako neko dobije prslog, please mi da mi da. Pošto ja nemam. Pa nemam ja ni makova. Drago 76, hello Niga, vidim te. Drago, neki lik te nišani, Dragon! Vidi, ja ti pričam neko te nišani, ti ništa. Next je Dušan, tačnije. Evo me, okreni se. Pazi ide lika tebi. Znam da ideš, niš daš... Ja sam ga šetnuo sa lukom, ajde ja ga čeketam. Nećeš, Marice. Stefane, brani me pravim put. Ne znam gdje si ti, koji si ti? Hello Niga, dobro ja ti gledam. Pazi lik, pazi lik. Likuša. Čini mi se da će da te gađa, ne da mi se čini, nego je to 100%. Lik je ladno otišao na drugi sprav. Vi samo lozu s ovom, brate mi. Kome? Meni. Da li me je lik tako... Koji troller, jebeš mi sve. Nek ti je zabagovalo, Đubre jedna mala. Te on mene. Nek mu je zabagomac. Sad da vidim Dušan. Dušane, ti se ratuješ s tom. Ček, sad ću ja da im... Veka. Ja nemam biser. Pa ti si crko, Nigo. Nisam. Udaram žene, ja sam manijak, šta ti kažeš? Gajić, pazi, neko ti došao kod tebe, neko je došao kod tebe, pazi. Bravo. A vidi, ja nemam mač, ja ne smijem tamo da priđem, pravim blok po blok. Stefane, možeš nekako da mi... Ne boj se, Dušana, ja sad ne znam kod tebe kako je. Branite me. Daj koga više da brani. To sam ja. Ne boj se. Sorry, ja se bar nadam da se ti ne treba bojati. Jujuju, koji headshot, jujuju, koji se ja haki. Pazi, Gajiću! Bože, Gajiću. Dušan me ubija. Nisam Nije Duša, ja. nego ona žena. Uspio sam. Dobro. Ti imaš chestplate za mene, a nemaš ni ti chestplate. Ja nemam ništa, ne Ali čest. ova se enchantala i to zajebano. Da, morat ćemo obojice na nju. Imaš biser? Ako nemaš, Da. ništa, ja ću da se opremim. Čekaj, A vidi. vidite, drži, 1, 2, 3, 3 dovoljno. Drži Ender Pearl, neću ti poslati. Čekaj, gledam da li ovdje ima nešto. Niš ti odo po nju. Čekaj. Otišao sam Našao sam chest plate. za sebe, ali ja ne izlaziti, sam da znaš. Pa neki... Hop, ja sam ti se... Koji pro, koji famasni pro, koji noob? Ja odustajem od ovog Skyward, znači ja sam poludeo. Ja i napadam i bacam Ender Pearl, pa što ja radim? Šta ti radiš kođa, a? Ko ti taj? Ko ti taj? Vidi ovaj zalizanku. Zalizanku. Ajde, Dušan, završi partiju. Pa nemam Ender Pearl. Pa ja ti bacio. Pa ti mi bacio i sve pokupio. Okej. I to 10 puta. Neki ti lig... Ajde da igramo Dragon 76. To mi je drug. A? To mi je To je drug. drug, aha. Reći u množ si imao. Stefane, Šta ti je? što mi kupiš Ender Pearl?
ko ćeš? Ajde ubij se onda barem. Ne mogu ja ovako cijelu epizodu. Pa nećeš. Pričaj, daj pričaj. A šta da pričam? Nisi pričao, pošto nisi ispričao ono što si prethodnih 250 puta. Šta? A ispričaj ti nekad nešto u životu, to ste... Ajde. Šta Stefan te da kaže? Da se još malo bližimo 1000 prikaza. Sorry, da. Sad ne znam sam ja to rekao. I da sam ja došao do nje do ostrva i malo me nije kilala, ali nema veze. Ja sam bukvalno njoj došao do ostrva i nije me kilala. Ladno, Kad likuš. si shifta, onak sad gleda, to neka zajebana likuša. Znam, znači sad... Ujeben, trču, bežu. Gajić reklamiraš nas. Sram te bilo. Zovem se Nuklear. Sram te bilo, ali to tako... Izgubio si na kraju, dušane. Nisam još. Gledaj sad dole kako je izgubio. Ali te nabilo. 3! 4! Pozor, Gogo Pavrengi. Aj skači. Si vidio skinove one Spartanke? Giga! 9518 poena. Da sam... Dragom, preko puta smo Nuke, preko puta smo. E, baš nismo. Sad kad ti dođem, kad ti safata po krme... Dođite oba dvojice kod mene. Da. Pa ćemo nekog zapustošimo. I da mu skinemo gaće da dobijemo. Sad Stefan mora oprezan parkour. Neće da se zajebe po ko znam koji put. Sorry, da li da bacim Ender Pearl? Sve neću. Nikad se ne znaš koji će manje gdje ti naleti. Ko ja, na primjer. Ljudi, dodajte Miku. Ne možemo sad snimamo, kad završimo snimanje. On mene zove, a glitchuo, razbi blok. Ne mogu se snimam. Recimo, daj napišim ako je na Skywarsu gdje ja znam gdje bi mogao onda bude. To je inače nagore da se ne pitate. Barem ga dodaj ti, jest da će ući u stret klip, ali nije Vidi, ovaj je otišao bez nas, jesi. Vidi ga. Pa nema vremena za vas, isto ko baba. Šta je? Jesi te bio prav. Turno. Pa ja krenuo da bacim Ender Pearlu i ti se pomeriš i udarim u tebe. Jeste oba dvojica umrli? Ne. Ima Iron Sword, ja ga killu i njema Iron Sword, ne. Čekaj, gdje sam na to. Je Miloš na sarmi? Ne nagore kako god. Hop, hop, parkour na nivou. I ja padnem dole, parkour na nivou. Jesi pao? Vidi, jest. Ste vidim bare majko bilo. Idite igrat parkour za probeno, ne Skywars. Ti mi kažeš koji 1000 puta padne. Ali ja se polako vežbam. Evo i ovaj ima Iron Sword, koliko sam ja vidio. Juj, ovaj lik je po enchantulju. Ja sam ga. Da li sam ga ubio i to jedno. Juj. Sad ću ja dodati Miku, grupa će da bude Juj, nova. spustit će mi se Skype, nemoj. Napišemo poruku, sam da snimam da ćemo doći za 5 minuta. Spustit će mi se Skype, sad ću otići da ne kažem gdje je. Za minut. Da, ne za baš minut, to će biti. Recimo 5 minuta minimalno, pošto snimamo Skywars. Eto, njega ćemo zvati specijal 10. Da. Možda ja odmah poslije budem snimao 10. Dušane, vidio. Ti si zabagovan tamo gore, šta? Nisam. Hoćeš ti da ti pokažem nešto što ti ne znaš, gledaj sad ovo. Milovane, prati me. I nemoj da me gubiš iz vida. Me vidiš? Ne. Klime glavom dok me vidiš. Ne vidim te. A što mrzim ove pucače, ove hakere, ove bovske hakere, što ne zna da igra Minecraft? Vidi kako Negor napisao dodaš. Jel ono ovdje uopšte? Na sram. I da, dodaš najveće džrbe ovog veka. Džrbe. 3-4 pozor sad, eto, ako pišete u komentarima i pitate se Peščara koji je taj Dodoš, eto sad sam vam rekao najveće džirbe na svijetu. Džrbe, znaš da govoriš džubre.
najveće na svijetu, tako da. I koji nas non stop, ne da kažem šta. Da, on mene optužuje da ja kradem, pa ja nešto ukradim, ja ću pre sebe obesiti. On je optužio nas da smo mu ukrali cijelu užinu. Fuj. Da, ako ja bi se preubio ili obesio kako god nek da pipnem njegovu užinu. Fuj. Ni ti s mene promažu, niti ti mene udari, ne brini se. Idem ja da pustošim ovog lika ti ovog ovdje. Ja već pustošim jedno. Idem dole. Ovog sam Ja ja sam zove. jedno, gledaj sad kad film parkour, nemoj, ako nam sarmi preći, ako na pečurci preći 3 put lakše moraš i ovo. Džirbe! Ubi krme, Ja ne hak, džirbe. ne! Dobro, nabio sam. Za malo sam ga nabio, nije malo mende nabio, stvari nije bilo. Da, još se poleteli nas dvojica, bre. A ne, čak sam samo mi skinuo 2 health. Ja ne idem tamo gdje je parkour, tako da me ne očekujte tamo. Ana, imaš tamo Stefani. Eto sad, eto ti i tvoj parkour. Ne, ne. Parkour. Evo ga jedna. Vidi me nekad ubijam sa lukom, ne. Blaže reče, ja njemu ne prilazim, ja njemu prilazim samo s perlama. Sad ću da ga izbombardiš. Gleda, Dušanje. Tuc, turuc. Dodoš tehnika. Okej, znam. Ajde ja ga gađam odavde, ti ga gađaš odavde, ajde, vidi kako ga tu ubio sam ga. Ajde sad vas dvojica pofajtajte, znam da je zadnji, ajde nek neko od vas pobedi. 3, 4, pozdrav sad. Pa ne tamo da ideš. Dušanje, sad čekaj. A dođeš nas nabio skoro. Nije. Žeo vas dodoš Đure najobičniji. Dođeš. Što je ceo razred prijavio, jel mu se tamo neki levi smejao. Zato što je prd. Dođeš gađu govnu. Da lik ulazi u govno i gazi ga po čaši, mrlja ga po onom stolu. Ja se odmah naježio i kaže, nisam ja. To ja. A ja sedim ispred njega, ja i Nemanja se za malo nismo podavili. Baš to nisam. Znaš koliko je falilo? Falilo je truka da umremo. I onda tako Zvonko Spasić. Što odmah kreću u jebenu? Turuc. Pobedio je! Dragon 76! Kako je pobedio lažov? 3, 4, posad go pavringe. Niks je ušao. Evo ga je nagor. Enagor! Sorry, ne piše. Enagor! Sad smo 4 tim, kraće rečeno. Da. Koja fora? 4 tim. Wow. Idemo na centar odmah. Ja sam već otišao. Go Power Ranger. Ja sam promašao perlu. Stefan je lik iza tebe, pazi. Trčim, ne krećem se. A ladno me nisi ni skontao na centru. Jesam, skontao sam, ti sam rekao lik iza tebe, Stefan počeo sprintat, ne gledat. Znaš Ljudi, znaš šta sam našao? Jedno zlatno jabuko, ovaj sam ja u mraku. Stefane, ti ne znaš šta imam u svojoj ruci. Šta imaš to? Šta imaš? Šta imaš to, Đuro, malo? Pa dobra. Lik! E, a to je Enagor, polako, on je Enagor, dobro je pa ja čitam ime. Vidi, 2 tim, eno ga 2 tim, ljudi, spremite se, on 2 tim. Ujebem ti. 2 tim, gdje si Dušan ti otišao? A lik, ode bre. Jebem. A, što nisi odmah rekao? Spasio sam. Ajde Stefane, jedemo u enchantu da idem da ih nabijem tamo. Ja neću da jedem enchantulje je dovoljno sam za jednom. To, drž ga! Marija, ja! Odavaj sam. Enagor, šta radiš to? Go, paru. Sorry. Nemoj to više da pevaš. A vidi kak sam upao lepu lavu. Nemoj to više da pevaš, Dušan. Tu već ćemo namerno me ubije. Ovo, Miko bre, smir bre. Ula, di ste sad rok. Vidio, a šta gličamo opet? A smo pobijali sve. Vidio, ljudi, ne pogledajte mi kak ja gličujem. Ko će da se bije? A što kad budem najbolje opremljen i sve moram da gličujem? Može Enagor,
s Dragon 76. Da, Ne. Enagor i Mika, ja i Dušan. Ajde, piši mu chat, ko se s kim bori. Sada se odličan. Ja pjesam. Ali imate iste iteme? Nema, Mika je mnogo slabiji. Drži ovo Miko. Uje. Nek se nađe. Pa Dušan je lava iza tebe. Ovaj Miko hoće da me ubije. Znam. Znači da ja... Mika pobjeda. Go. Ajde, O, bori. vidi ga. Dušane, ne mešaj se. Sad ja i Dušan. Vidi Milovan što se sve. Dušane, 3. Čekaj, pa nemamo ni iste iteme čak. Pa nema veze, to rekli smo ko šta nađe. Tako se fajta. Sad jede enchantulju. 3. A nema Neću. beganja, znači jedina nema beganja. 3, 2, 1, go. Ode bre, poslije enchantulj, beri. Pa jebi ga što ja sam tebi rekao da ti svoj sačuvaš, ti si svoj pojeo. Što je udaram block hit? Jesi ti pojeo enchantulj? Ti imaš i dalje enchantulj. I Dušan ima enchantulj. Evo vid, nema. Nemam. Fight! Odmah! Ajde, kreći, ti si nahilan, ja sam. A ne. Uf, ostaću biti. Maš. Cheater. Ja sam cheater, ljudi. Vidite. Ajde, 3. 4, pozor sad. KG. 9000. Ajde još ovu partiju da završim. Ajde. Ko znam koliko traje. Block hit me spašava dosta u životu. Ma i tvoje enchantulja bi spasao. A dobro, to je Nuke, vidim da idem u centar. A. Ja sam tebi Dušan rekao bolje čuvaj. Mam. Poznam za jednog lika bez veze. Da, za lika koji je na kraju, koji su oba dvojica došli. Ja ti kažem, nemoj dolazit će oni do nas, ti ga napori. Evo mene na centru. A kako ti tako sporo vadiš iteme iz česa? Brate, ja i Dušan to da ga ono krenu. Ljudi ste navikli kad ja snimam, ja sam tamo u sekundi greta. Ja to shift i uzmem ono što mi treba. Hoće Ma neko ja. napad onog čiku, ja ću. Nemojte ići po onog lika, ja sam otišao. Ja ga derem. Laže. Ja sam sam skočio i udarim u block hit i on je umro. Pa zašto sam ga ja uzeo? Vidi, ima drveni mač, ladno. Joj, Milovan, imaš ovdje kamen. Došao neki čik. Vidi, došao nam meksenjak, sad ću da tugam. Ujeven, to je enchantulju. Ja si još zesan, došao vam neki lik. Enchantulju! Evo ošla njegova enchantulja. Pošla. Mene ubio, potišla njegova, pa jest. Pa ne, on je Milovan ga rokali ga, ja i Milovan block hit i onda smo ga napunili. Pošla. Ovo je malo jače. A vi koristite samo block hit, bre. Pa to je najbolje. Sorry Milovan, nisam. Ujeben. Block hit ti služi da lika boostuješ kad ima enchantulj. Block hit je najbolja stvar protiv enchantulja. Samo klikćeš oba dva klika i onda on umreti kad tad. Dobro znam kako se block hit. Ne, lik dolazi do nas. Gajiću, dolazi lik. Gdje? Izgubio je health i ja ga nabadam. Bar si ja nadam da ga nabadam. Ujebate. Ti imaš odbacivanje. A? Ti imaš odbacivanje. Ne, to ne baci. Imaš. Ne. What the Ima. fuck, ti si bacio na... Ovaj experience si nestao. Aj Milovani, 3, 2, 1, go! Oh, fuck! Imao sam knockback. Ti si cheater, odbacili 10 blokova. Imam knockback, vidjet ćeš u klipu, aj to je to. Ajde, dajte epizodu. I ljudi, to je to što se tiče ove epizode. Ako vam se svidjelo, ostavite like, share, subscribe, komentar, like, dislike, ali nemojte dislike-iti, to ne volja. I vidimo se u sljedećoj epizodi. Ćao!